Gost emisije Vera i zdravlje, gospođa Natalija Kolačević, građevinski inženjer, ikonopisac, veliki dobrotvor našeg naroda i duhovno čedo arhimandrita Nektarija Vitalisa iz Egine. Gospođa Kolačević, dobro nam došli. Hvala vam, bolje vas našli i hvala vam mnogo što ste počeli emisiju, što ste pomenuli moga starca Nektarija Vitalisa. I hvala vam što gostujem u ovakvoj divnoj emisiji, u ovakvoj televiziji TV Hram koju volim i gledam. Hvala vam. Da kažemo da nam dolazite iz Atine gde živite i radite, donosite i radost i mnoge blagoslave sa Egine. Jeste, upravo sad sam im bila sa dve grupe, jedna sa Valjarskom eparhijom, a pred toga sa Mitropolijom Crnogorskom i baš su bili na prazniku prenosa moštiju 3. septembra Svetoga Nektarija i učestvovali smo u tom divnom, radosnom slavi i baš kao i svake godine desi se čudo, jer u velikom novom hramu koji je sagrađen, jer im je Sveti Nektarije svevremeno siromašnim monahinjama rekao da moraju da skupe novac i da kupe taj susedni plac koji je pored. I njima nije bilo jasno zašto skupljaju ovoj, bio je prvi svetski rat, bila nemaština i sve, da se skuplja novac za tako nešto. I one su kupile tu zemlju i stvarno toliko čuda koje se dešavale, znači odmah, pošto je predao dušu Gospodu, kao što vi znate, na primjer, kad je predao dušu Gospodu po našem kalendaru 21. na Aranđelovdan u 10:30 u bolnici na drugom spratu RT bolnice u odeljenju koje je za siromašne, došao je kao običan monah, ne kao mitropolit. Sa teškom bolešću. Sa rakom prostate. 2 meseca je bio u bolnici, imao je stalnu temperaturu i u 10:30 kad je predao dušu Gospodu, odmah se desilo isto u momentu čudo, jer kad su mu preslačili i skinuli mu majicu koja je bila na njemu i stavili na krevet gde je ležao nepokretan čovek sa ostrva, on je odmah prohodao i njegovo telo je mirotočilo i on izgledalo je kao da se znoji danima. Znači, oni su 32 godine njegovo telo je bilo neteljeno. Znači, sa sve noktima, kosa i čelo mu je bilo uvek kao da se oznojio orošeno mirom koje mi je mirisalo. I na dan kada su nosili sutradan, kada je brod stigao u 15:30, kad je krenuo iz Luke Pire i kad su došli na Eginu i kada su nosili njegove svete mošti, jedan čovjek se pridružio, izašao iz prodavnice i pridružio se i oni izneli su, to je 6,5 km do manastira, narod je nosio, to je toliko bilo lagan taj kivot sa moštima i miris je toliko bio tako jak, da on kad je došao u kući, žena ga izgrdila i reka, sram te bilo, a si se namirisao i gde si bio do sad tako namirisan? On je rekao, nećeš verovati, ali nosio sam kivut sa našim vladikom i to je tako mi omirisalo da je njemu, ruke su omirisale danima. Tako govorimo o takvom jednom svetitelju, gde mi obični smrtnici kad umremo, naša biografija se završi istog momenta, a kad svetitelji umru, njihova biografija se nastavlja i pišu se tomovi i tomovi i čuda i njihov život se nastavlja jer oni su živi. I to sam htjela vam kažem i desilo se čudo kao i svake godine. Meni je monahinja Marijam svojevremeno dala 2 fotografije i kaže, vidi, ovde je Sveti Nektarije, to je metalna maska, lik Svetog Nektarija, i oči su zatvorene. I na drugoj gde su otvorene oči. I kaže, vidiš, samo na 3. septembra ta maska otvara oči. Što mi je bilo nemoguće, i kaže, ona pokaži grupi da vide. Ja nisam htjela pokažem grupu jer ja nisam verovala. Da može metal da otvora oči? Mislim, to je baš bilo nešto ne. Međutim, desilo mi se da jedan naš, da kažem, sveštenik i njegova ćerkica je bila bolesna i svojevremeno imala je tumor na mozgu i prestojala teška operacija koja je trebala da je 4-5 sati. I operacija i oni su me molili da zamolim starca za molitvu, zvali su mi iz manastira Ćelije i rekli da se pomole za tu devojčicu i on se pomolio i kad je bila operacija se završila za sat i po i oni su bili sigurni da je nešto loše i počeo se oplačati, međutim kad je izašla doktorka rekla je radosno da sam rak se povukao kao pupoljak, odvojio se od mozga i mi smo samo izvadili.
i sve je bilo čisto. I oni su tad redovno dolazili da zahvale, znači godinama dolaze 3. septembra na taj praznik na Eginu. I kada je devojčica prišla, znači to je bilo, uvijek se skupi, znači Rumuni, svi živi oko tog kivota. Znači to je novi veliki hram napravljen na tom placu što su kupile monahinje, jer toliko čuda se dešava. Toliko su dolazili ljudi iz celog sveta da nisu mogli da stanu ni u portu ispred hrama i oni su napravili novi hram koji prima 9000 ljudi, koji je izgrađen po ugledu na Svetu Sofiju u Carigradu i tako da se praznici Svetog Nektarija i nedeljne liturgije uvijek su u velikom hramu. I u tom velikom hramu je ruka Svetog Nektarija i ona je preko jedan poklopac, isto tako sa likom Svetog Nektarija, on se skine na praznik i ostane dola taj deo koji je isto maska, znači lik Svetog Nektarija i ruka i tu su mošti, znači tu je desna ruka Svetoga Nektarija. I tu se dešavaju velika iscelenja i nad rukom Svetog Nektarija. I šta se desilo? I ona devojčica kad je prišla Svetom Nektarijom, ona, a ljudi okolo stoje s kamerama i čekaju taj moment kad ta metalna maska otvori oči. I kad je ona prišla, maska otvorila oči i oni krenuli blicevi i oni su uplašili kao šta se dešava i oni su rekli sad je otvori oči. I ove godine ponovo objavile su novine na Egini da i ove godine ja nisam vidjela jer sam pratila litiju i ostalo, ali ljudi koji su čekali, oni su snimili taj moment da je ta maska, možete zamislite, maska koja otvora oči pri Bogu nam pokazuje da sve što je nama nemoguće, sve je moguće. Gde je vera, tu su i čuda. Jeste. I čudesna isceljenja, vi svedočite mnogim takvim isceljenjima tokom ovih godina, koliko pomažete ljudima. Da, mnogi nepokretni su prohodili na Egini. Tako se desilo među prvim čudima, gde se jedan bračni par imali su dete od 8 godina nepokretno i nemo. I oni bili su jako siromašni i u to vreme, znači oni su u jednoj kanti, onoj za vodu velikoj, stavili dete i tako su ga nosili 6 kilometara do manastira. I kada su došli, baš su došli na praznik Svetog Nektarija, koji se slavi u Grčkoj, znači 9. novembra, i kad su došli gore na liturgiju i došli kod groba Svetog Nektarija i dete je reklo, mama, gladan sam, posle 8 godina dete progovorilo i prohodalo. Takođe, što je nama nemoguće, jer mi mislimo, ali dešavaju se čuda i protestantima i dešavaju se čuda i muslimanima i Sveti Nektar je proslavljen svuda u svetu i za njega kažu da baš trči. I moj starac je uvek govorio, kaže, na tu klapsi sligaki, da se okusi, da malo da mu zapračeš, kaže, on je osetljiv, emotivan i ona će ti pomoći. Kaže, malo pusti suzicu i on se uvijek tako šalio. I baš je takav Sveti Nektar, jer za života, kogod ga je upoznao, znači danas upoznate Svetog Nektarija, vi ga doživite kao vašeg oca i on vam bude doživotni otac. Znači, on je širio tu ljubav koju je imao, znači imao je jako ljubav prema Bogu, a to je jednako ljubav prema bližnjem svom, jer ne postoji ljubav prema Bogu, a da vi ne volite ljude oko sebe i one koji nisu kao vi i grešne i neprijatelje i on je svakog volao, znači i svog mitropolita Sofronija koji ga je proterao na nepravednim klevetama i voleo je, znači svakog koji mu je i svako komu je učinio zlo, a toga je imao mnogo u životu, imao je veliki krst i on je govorio krst je mera moga života. Znači, uvijek je bio na krstu. Iako je samo činio dobra deli, za svakog se molio. Tako kada je jednom kopao je bunar. Znači, on je smatrao da je mnogo značajno raditi, da je to blagoslov Boži. Takav je bio i starac Nektarije, pored koga ste uzrastali, pun ljubavi i pun radosti. Da, uvijek je bio pun ljubavi i stalno je bio bolestan i imao je teške i bolove i muke. Međutim, kada dođu, na primjer, dođe naša grupa, znači i u tu njegovu kelicu uđe možda 10, od ostalih 40 bude van njegove keli. I on krene da besedi i svi krenu da plaču od blagodati koja se spusti. Znači, kao da on govori lično Bog, znači izlazi ta sila iz njega, blagodati. I oni napolju plaču, a ne čuju ništa. Idu im suze, silze. Ali suze, kako da vam objasnim, blagodati. Znači, svaka njihova muka izađe i oni poslije budu tako radosni i pevaju u autobusu. Znači, potpuno jedna slika grupe
pre dolaska kostarca i tako i svaki put sam organizovala da idem sam prvo kostarca, pa posle u ostale manastire da se rasterete. Znači, budu drugi ljudi. Ljudi dođu sa mukom. Uglavnom, da, dolaze puno i doktora sa bolesti raka, sa hemoterapijama, koji su svi živi danas. Eto, mnogi i primetila sam da čovjek mora da prežive svi oni koji to dožive kao običan grip. Znači, u smislu imaju takvu veru da je to Božja promisao i da ako je Božja volja, ja ću živjeti, a ako ne. Tako da svi tako koji lako to dožive ne padaju u očaj, u depresiju, u suze, u plač. Oni prežive, koji se ne pitaju zašto baš meni. Znači, i eto, baš da vam kažem, nije lepo da pomenem, on nam je da bio dobar drug Boža. I moj muž ga je doveo kod nas zato što je imao težak oblik raka. On je mnogima pomagao, operisao, bio je profesor, lekar kao vi. I on je došao, moj muž ga je doveo da bi ga ja vodila. Moj muž je tako mnogi od njegove prijatelje koji su bili bolesni od raka dovodio da ih ja vodim na Eginu, da im pomognem. I eto, on se prvi upokojio iznenada od srca. Tako da ja uvijek kažem bolesnima, nemojte da se žalite. Rekao, eto, možda ćete živjeti vi 100 godina. Eto, moj suprug je sve pomagao bolesnim od raka, svi su nas živjeli. On se upokojio od srca u jednom danu. I te sam vam kažem, ja tamo imala grupu, vratila se kući, kad meni Boža kaže, Natalija, ajde me vodiš na Eginu. Kad sve vodiš, ajde vodiš mene. Meni je bilo baš teško, pala jer sam bila umorna i krenemo mi. I uglavnom dođemo mi u manastir, on se brzo pomolio. Ja srela neku Ukrajinku koju je Bog iscelio od raka, imala je tumor na mozgu i imala jednu operaciju i radila hemoterapiju i vratio se. I ona se molila svetom nektar i čitala akatis i nestao je tumor iza. A bio je toliko vidljiv, izašao je van glava, iz lobanja izašao. Deformisala. I ona je došla i nije se snašla u manastiru. I ja kažem, Bože, idi ti u veliki hram da se moliš, dok ja njoj objasnim gde je šta, bilo mi žao i nećete verovati. Ja siđem dole, Bože, nije ni u velikom hramu, kaže, čekao sam te napolju. E ja pomislim, čabe sam vodila Božu, bez veze ovaj trud. Više mu se sviđa da budemo, da popijemo vino koje je fantastično na Egini. I uglavnom, on mene zove. Kaže, Natalija, meni su rezultati svi čisti, izgleda onaj tvoj sveti nektar je. Da mi je pomogao, moram odneti kandilo. Da li verujete? Znači, ne mora znači sad vi legnete ispred moštiju, klečite, molite se. Znači, srce je valjda, ne znam kako Bog pomaže. Uglavnom pomaže. Znači, eto, bili smo potpuno i stalno me zvao. I sve komšije njegove su znale. Mora Božo da nosi kandilo na Eginu da se zahvali svetom nektarju. Tako se i pročuo sveti nektarju. Tako da, eto, isto jedna doktorica je bila i ona je pored moštiju baš ove ruke svetog nektarja. Ja to nisam baš doživljavala isto kao tamo gore u tom hramu koji se sagradio sveti nektarju, u tom manastiru koji se sagradio sveti nektarju, u tom starom manastiru. Nekako mi je to sve bilo nekako veća blagodat. I tu gde je ruka i baš smo čitali akatist. I tu ja sam primetila jednu porodicu, muž i žena i dete, jedna devojčica mala i vidim da nose veliki teret i onda sam baš nekako gledala stalno u njih i gledala da im pomognem jer sam videla da nose kao nose neko kamenje na leđima i onda mi ona reka da je iznenada dobila rak kože i rekla mi je da nema leka za taj rak kože i oni su joj onda radili neke terapije i njoj se pređuje na metastaze i na jetri i na još nekim organima i ona je tad shvatila da je kraj, da je gotovo, da je završila. I onda se molila svetom nektarju i rekla mu je, pa sveti nektarju, kad ćeš me povesti na Eginu? Jer je vidjela da je kraj, znači od medicine nema, ne pomaže. I to veče sanja svetog nektarja i on je vodi, nikad nije bila na Egini, pokazuje ovdje moj grob, ovdje su moje mošti, prolazi kroz vrata hrama i kaže, jel vidiš da sam te doveo na Eginu? I desi se posle nekoliko dana da vidi da ide grupa na Eginu i ona dođe na Eginu i ona kaže, sve isto kako mi je pokazao sveti nektarj. Tu nakatisto su se molili, njemu se baš vrteo brojanicu i baš je bio u onako velikoj molitvi, ćerka se moli, oni se molili zajedno u molitvi. Sljedeći put, prošlo 3-4 mjeseca, ja je nisam poznala jer sad su bili drugi ljudi, nisu imali tu muku, taj teret. I ona mi prilazi, Natalija, pa vi me se ne sjećate? Rekao, ne. Kaže, pa ja sam, Natalija, što sam imala rak kože.
Kaže, iscelio me sveti nektar, rezultati su mi apsolutno svi čisti, nema mesta staze, nema rak kože koji se ne leči. Kaže, mi ćemo podići hram u Kragujevcu i taj hram je sagrađen u porti bolnice. Nije još završen, ali se sagradio. Znači, svaki hram svedoči neko čudo koje se desilo nekome. Kakvi ljudi dođu na Eginu, kakvi odu? Pa odu radosni i onda svi govore, kako je ovde lepo, koja je to lepota, to se ne može opisati. Koja je tu blagodat, to se ne može opisati. Odu srećni. Tako da, sad mi je bila, evo samo da vam kažem ovo, izvinite, sad mi je bila u zadnjoj ovoj grupi što je bila i ta osoba, ja vidim, primetim u grupi, baš bila Valjevska eparhija, vidim jedna žena, starija, leti. I ja gledam je kao neka ptica puna snage leti. I ne mogu da se načudim koju ona tu silu ima u sebi. Vidim da ima nešto posebno. I ja je priđem i kažem, reko, vi mnogo volite svetog nektarija, vidim da ste radosni ovde. Kaže, da, kaže, ja sam dobila rak. Ona je iz Gornjeg Milanovca i oni meni kažu ime i prezime, ali meni to nije bitno. I doktori su joj rekli da ima rak materice i rak jajnika u takvoj fazi da mora da se sve izvadi. I oni su joj dva puta radili reviziju, ne znam šta je to, dva puta su joj to snimali i rekli da mora u Beogradu i zakažu u Narodnu frontu, rekla mi je kod kog profesora. I uglavnom, kad je bila, oni su nju izvadili sve i posle dva meseca kad je uradili biopsiju toga, ona nije imala ništa. Sve vreme je čitala akatist bolesti svetom nektariju, njemu se molila i mazala se sa uljem svetog nektarija. I desilo je se takvo čudo i ona leti, to je bilo pre 20 godina, ona leti žena, sva je srećna. Ja sam došla kod mog svetog nektarija, on je moj lekar. Samo da vam kažem, ne želim pogrešno niko da me razume. I sveti nektar je uvek govorio da moraju lekari da se slušaju, da njih Bog prosvetljuje da nam daju lek. Znači, normalno da se molimo. I moj starac je uvek govorio. Sećam se, pisala mi je jedna žena iz Australije i molila me da pitam starca, ona ne želi da radi hemoterapiju, hoće da se leči prirodno. I starac je odmah rekao strogo, ne, mora da prijema te hemoterapije. Moraju doktor se slušati jer nam Bog šalje doktora. Mi se molimo da Bog prosvetli doktora koji nas leči i da nam da pravi lek. Znate kako kažu, lekar leči do praga vere i milosti, a sveštenik na tome gradi. Jeste. A posebno svetitelji. Jeste. I vaš život se promenio, zahvaljujući Egini i starcu, nektariju. Pa od momenta kad sam upoznala starca, nekako sve je krenulo nekim potpuno novim putem kojim nisam bila svesna ni da hodam, ni da ulazim, ni da se krećem. Čovjek se promeni, preumi se. Boga preume. Znači, najvažnije u našem životu je da sretnemo Hrista. Da imamo želju da ga sretnemo i da kad ga sretnemo, on će onda uvek da bude uz nas. Pomažate, tu ste za mnoge ljude. Činite dobro. Pa, to su sitnice koje činim, ali eto, stalno mi pišu i stalno neko mi nešto moli. Ako ništa za neku molitvu na Egini, ako ništa da im zakažem da spavaju u manastiru, ako ništa da ih dočekam da ih vodim na Eginu, ako ništa da im donesem sveto ulje, da im pošaljem ikonicu svetog nektarija. Ja bih jedan mladić, on me molio da upošljem. Kaže, mnogo volim grčke svetlje, možete mi pošaljete ikone neke grčke svetlje? Rekao, ja, Bože. Rekao, ajde, kad već voli, onda sam mu poslala. I tako je. Govorite o svetom nektariju. Jeste, to je meni starac. Ne znam da li sam vam to rekla. Kad je njemu bio rođendan, on je meni rekao, Natalija, ti ćeš sutra, pošto je uvek za svetog nektarija ne možemo, to su takve bdenija, to je nešto predivno, nešto najlepše. Ranije sam se umarala na bdeniju, ali to kad je bdenije svetog nektarija, vi letite, to je predivno. Grci znaju celo bdenije na pamet. Jedna moja ta duhovno čedo starca nektarija sedela je pored mene i ona imala tu knjigu gde je pisalo celo bdenije posvećeno svetom nektariju i ona meni kaže, to traje, znači, od 6 do 2-3 uveče. I ona meni kaže, Natalije, ajde, ja gledam, reku, Bože, kako se žena umara, sve čita ovo, to traje satima. Kad ona meni kaže, ajde, hoćeš ti? Ja prvo tela kažem, neću, ali rekao, aj kad mi daje, to možda od Boga, rekao. Rekao, dobro, daj mi.
I ja krenem da čitam, jau, što je ovo lepo. Ja, posle kad se završilo, bilo mi žao, htjela sam još. To su takve divne reči, radosti, zahvalnosti Bogu, Svetom Nektariju, iskreni prijatelju, Sveti Nektarij. Mnogo lepo, mnogo lepo. I oni su svi tako verujući. I to sam da vam kažem, i pošto uvijek nikad nemamo vremena da startu čestamo njemu imendan, onda za njegov rođendan mu se organizujemo i tu donese se torte, kolači, dođe mitropolit, dođu svi i on kaže, Natalija, ti ćeš besediti sutra na mom rođendanu. A tu uvijek neki ljudi ozbiljni na starogrčkom, to je neka katarevusa, pola ne razumem. I je rekao, de ja da se blamiram, ne znam ni grčki ko grkinja, a neprijatno mi preživim čovekom da govorim o njemu. Mislim, lako je kad neko su pokoju, ali sad preživim. I šta da radim? Ja nisam htjela i onda kažem, ajde, starac, kad je neko bolestan, uvijek mi ispuni želju i primi i ostalo. I ja napišem nešto, otrčim, pročitam. I posle sam ja shvatila, jer posle toga mi je episkop Milutin tražio da govorim na radiju. Isto sam se sakrila iza nekog, rekao je, mora neko su danas da govori o Svetom Nektariju, narod ne zna, uvaljio se. Ja sam sakrila iza sveštenika i on je rekao, ajde, ti ćeš, Natalija. Posle toga, Natalija dođe u Lajkovac, dođe u Nub. I tako sam krenula, pričala sam, ja se setim da je to meni starac, pošto ja to ne volim. On je, da bi ja to mogla, on je mene natrao da za njegov ime da govorim pred narodom, o njemu. To je baš bilo prozorljivo. I sada stalno govorite o Svetom Nektariju. Jeste. I podsjećate da je Sveti Nektarij svuda, da svuda stigne. Svuda stigne, on trči. To je njegov sestrić u Parizu. Imao je puno obaveze i bio je umoren i porodica mu se vratila u Srbiju. To mu je bratić, izvinite, nisam dobro rekla na grčkom, na srpskom. I on je, njegov brat Harambe, imao 13 dece. I to dete je krstio baš Sveti Nektarij, dao mu je njegovo kršteno ime Anastasije i on je, i njemu je rekao, kad se upokoju, ti ćeš da naslikaš moj lik, i on je slikao njegove ikone, u nekoliko hramova u Atini su njegove ikone koje on naslikao svoga strica, i tako je on bio, i često mu se javljao stric, i tako kad je bio u Parizu, i on legao da spava, i bio je tužan, što je umoran, što nešto mu nije išlo u taj posao, porodica se vratila i dolazi Sveti Nektarije i lego pored mene i kaže, sav znojav, i kaže, jaoj, striče, što si tako znojav? Kaže, trčao sam da pomognem, moram da trčim da pomognem, mnogi me zovu, mnogi me traže. Tako da je on mu dodirnuo čelo i 10 dana mu je miomirisala ta ruka koja mu je dodirnuo to čelo i to je bio znak da je stvarno bio u njegovoj sobi. Da kažemo nešto i o hramu u Valjevu. Mnogo ste pomogli, da. Pa dobro, to tako Bog je uredio da se napravi taj hram. Prvo je moj starac poslao jednu veliku. Ja sam žela da poklonim grad u Valjevu, jedan mali hram u Valjevu. I skupila sam novac da kupim neki plac, jer u Grčkoj možete sami da napravite hram. Ne morate ni blagoslov, ništa, i možete na svom imanju da napravite hram. I nisam znala kako je u Srbiji, ali ja sam htjela da ostavim Valjevu, jer sam toliko bila srećna što sam Valjevka i što sve što je dobro sam dobila u Valjevu. I ja sam rešila kupim plac i da napravim mali hram i da se zahvalim Bogu što nas je pogledao, jer vi kad ste u inostranstvu, vi ste kao monah. Monah na odežde ima reč ksenos, stranac, stranac u svetu. E, ja sam bila strankinja u svetu, došla sam u Grčku, nisam znala ni jezik. Građevinski inženjer, Bog me stavio na nivo male bebe koja ne zna, kaže ni mama ni tata na grčkom. Znači, od onog inženjera koja šefa gradilišta, ja sam se spustila na nepismenu osobu. Ne znam da napišem, ne znam da kažem. Mislim, i to je bilo za mene baš ono velika lekcija smirenja. I samo sam imala Bogu da se obratim, da nađem posao, da Bogu da nađem stan. Nisam imala kome da se molim, nego Bogu. Niko ne može mi pomoći, samo Bog. I Bog mi je pomagao. I što mi je više pomagao, ja sam žela njemu da se zahvaljujem. I tako sam rešila, rekao, napravit ću ja njemu jedan mali hram. I kako sam obećala, moj muž, i nisam ništa uradila, moj muž dobio infarkt. I ja kažem, još šta smo, nešto sam se debelo zgrešila. Ja sam sedila da sam obećala hram i onda krenem brzo da... I moj muž je dobro prošao, ostaje živ i živo još 15 godina. I ja rešim, rekao, sad moram ovo da ispunim. I ja odem u Valjevo i tamo na jednom mestu nađem plac i ne odem da platim akontaciju. Kad moj starac, došla grupa iz Valjeva i on njima da, ja se prevodim, i poklonička grupa, i on njima daje veliku ikonu Svetog Nektara i šalju u Valjevo i oni ne znaju šta će s ikonom i oni mole vladiku da naprave mali paraklis Svetom Nektariju pri crkvi Pokrovskoj.
I vladika nije odgovarao, nije odgovarao i oni mene pitaju da li ću budem ktitor tog malog Paraklisa i rekli mi koliko para treba. Ja kažem hoću i kako su oni rekli da imaju ktitora, tako vladika mene pozvao da idemo zajedno na Eginu i da to bude naša molitva zajednička, hram temeljac, da bude temeljac budućem hramu u Valjevu i tako smo otišli zajedno na Eginu da se molimo i kod mog starca i onda je to tako krenulo, sve se otvaralo i sve išlo i moj muž je zamolio kolegu Anastasija da napravi projekat hrama Svetog, onda smo dali maketu vladici i sve tako bilo blagosloveno. I taj hram je sad tu za sve one jeste, koje ne mogu da je gine. Jeste, i osjeća se stvarno, tu su i mošti Svetog Nektarija i stvarno se osjeća blago da u svakom hramu Svetog Nektarija tako se osjećaš kao u svojoj kući, kao i u hramu Krste Bogorodice, a tako se uvijek osjeti neka posebna blagodat, tako i u tom hramu se osjeća kao da uđete, kao da vas grle sveti, sveti nektarije i da lepo uzima vašu muku i da izađete, baš izađete mirni, umireni. Osjećate se da imate nekog sa sobom, niste sami u toj muci, jer čovjek kad se razboli ostane sam. Imate nekog ko vas voli. Nekog ko vas drži u zagrljaju, jeste. Nekog kome je stalo. Jeste. Da budete dobro. Jeste. I to je jedna od lekcija. Da, velika lekcija. Da stavimo Hrista u srce i da se ničeg ne bojimo. I eto, da imamo za primjer ove velike svetitelje koje nam je Bog dao i koji danas postoje živi svetitelji. Ove, da znate i da danas mnogi koji Bog će da otkrije kad treba. Eto je znak da nas Bog voli, da je sa nama i da je tu. I eto, ima jedna sveta igumanija, Bog mi je otkrio, ja sam mislila da je, ona je u stvari, kako se kaže to, radi Hrista, jako je prozorljiva i uvek kad uđem u taj manastir, ja sam uvek i žela samo da pričam i uvek mi kažu, Natalija, evo kad je čula ti dolaziš, izašla je da te pozdrave. A ja uvek bežim jer nemam vremena da razgovaram, jer imam grupu, moram da idem u drugi manastir. I nekoliko puta mi je prozorljivo rekla, sad poslednji put je bila, ja sam da vam kažem kako Bog ostavlja svetitelja, znači to je jedna igumanija za koju sam ja maltene, jedva sam joj se javljala, kakva sam nikakva, i ona mi je rekla, prvo mi je rekla, kad mi je muž umro, ja sam došla sa grupom, sad ću brzo da vam kažem za 15, došla sam drugom i ona mi kaže, Natalija, vi imate veliku muku. Ja čutim, kaže, imaš veliku muku, dok sam se molila, ušla si u moju keliju i ja sam shvatila da imaš veliku muku i upala sam ti veliku lambadu, a meni je tad upravo umro muž i ja sam imala veliku muku i nisam smogla progovorim tu reč, umro mi je muž i samo sam je slušala. I onda mi je došla grupa iz Mitropolije Crnogorske i ona meni kaže, kad idete kući, reci mi tačno sat. Ja kažem, pitam grupu, koliko kreću? U 2 sata. Ona 3 puta, jer ukoliko sati krećete, upalit ću vam veliku sveću i molit ću se za vas da stignete živi i zdravi kući. Nekoliko puta je ponovila. I kad je ponovila 4. put, ja se, pošto sam se naježila straha da će nešto se bude sa autobusom, da ćemo da izginemo, nešto tako. I šta se desi? Znači, stalno ponavlju ukoliko sati tačno krećete. I šta se desi? Kad su krenuli kroz šumu, pokvare im se kočnice. I kako su krenuli onako, bez kočnica, u šumi, nalete na servis za automobile i bilo je 45 stepeni, koji imao izvor vodi, znači bi umrli bi od žeđe, nema prodavnice, nema grada. I onda su tu jedno 4 sata čekali da im se donese taj deo i hvala Bogu vratili se živo i zdravo kući. I ja posle kažem njoj, sad je gledam s drugim očima, jer meni mora sve da, ja moram sve da vidim da bi shvatila ko s kim razgovara. I ja kažem, jao, znate šta nam se desilo? Dobro ste nam rekli da ćete se moliti za nas i rekli ste da ćete pre svetom, da ćete da upalite sveću. A ona kaže, Natalija, nije to čudo, to je super čudo, super tauma, hiper tauma, iznad čuda. Bog je pogledao 55 ljudi u autobusu. Eto, slava dragom Bogu da nam ostavlja svetitelje koji su u molitvi i koji se mole za nas i da se mi ugledamo na njih i na sve svete i da stavimo Boga u srce i ona mi uvek kaže, Natalija, reci grupi da dan počinje ovako, prestav Bogorodice, uzmi moj život u svoje ruke i vodi me. Eto, tako da počnemo dan,
i kaže, nećete imati nikakvih problema, predstav Bogorodice i sve te bit će sa vama. Eto, da se molimo Bogu, da ne mislimo da možemo sve sami i da volimo ljude oko sebe, jer da je ljubav, tu i Bog. Znači, bez ljubavi Boga nema, ne znači ništa molitva ako ljubavi nemamo. Znači, prva zapovest Božja je ljubav, tako i Sveti Nektarije, njegov oružje je bilo evanđelje. Znači, sve po evanđelje, ovde imao evanđelje, imao je krst i tako je stigao Carstvo nebesko. Mi ćemo samo proći iz jedna vrata kroz druga vrata i da izađemo pred Gospoda, pred svetitelje i da smo, što bi rekli, onako kao laički, da budemo u dobrom društvu gore i na nebu i da bude radost večna i život večni. Eto, ja samo slavim Boga što, eto, sretnem takve ljude i trudi se da, eto, ličim na njih i kad mi je teško da učim neko dobro delo, ja se setim njih pa uradim. Dobro činiti da nam se ne dosadi sa ljubavlju, radošću i smirenjem. Hvala što ste danas govorili. Jo, hvala vam do neba, vi ste tako divni i ova emisija je stvarno onima mnogo koji znači. Sada imaju neku muku, vaša poruka je Da ne obraćaju pažnju na tu muku, znači da sa verom i radošću, to sam primetila da ljudi koji, kad krenu velika iskušenja, ako ispopadne tuga, to je od onog rogatog, znači tu ide bolest i sve gori i gore. Znači, bilo što da vam se desi u životu, morate radost, da se borite za radost, da čitate psaltir, to je najbolje oružje za radost. Znači, da pročitate bar da pročitate bar nešto, eto, pa jednu rečenicu i vidjet ćete kako ćete biti radosni, jer najviše onaj rogati mrzi radost. Eto, mislim da je najvažnije u životu samo imati tu veru, radost i shvatiti kao jedno prolazno iskušenje koje nam je Bog dao i koje će proći. Znači, sve prolazi, sve je prolazno i tako da i Bog nikog ne ostavlja. To je poslednja rečenica. Bog nikog ne ostavlja. I ljubav u srcu. Da. Hvala vam, divna poruka za kraj, hvala na još jednom divnom razgovoru, u nadi da će ih biti još mnogo kad god ste u Beogradu, vašem lepom, za koje kažete da vas dočeka sa zagrljajem. Hvala vam do neba, hvala vam puno. Bila mi je velika čast. Hvala vama. Naš gost bila je gospođa Natalija Kovačević.